Još jedna diplomatska i ekonomska pobjeda grada Jagodine i njenog rukovodstva. Tako bi mogli nazvati protokol o saradnji Jagodine i grčke regije Pela, koji su u paraliji potpisali predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma i viceguverner regije Pela Teodoros Teodoridis. Potpisivanju su prisustvovali pored rukovodstva grada Jagodine i gradonačelnik EDS-e glavnog grada Pele Jono Dimitrios, poslanik u Skupštini Grčke Zazis Jorganes, generalni konzul Srbije u Solunu Siniša Pavić, kao i privrednici iz Grčke i Srbije. Teodoros Teodoridis je istakao važnost ovog dokumenta za obe strane. Da zahvalim mog prijatelja Draganu da bismo dovršili jednu uspešnu pripremu u razmenama i posetama, razmenama mišljenja i posetama između Pele i grada Jagodine, koji su doveli do stvaranja jedne vrlo dobre šanse za ostvarivanje uspešne saradnje. Οι εξελίξεις αποδεικνύουν ότι ο δρόμος που επιλέξαμε είναι Zbivanja nam pokazuju da je put koji smo odabrali jedini. Όλες αυτές οι δράσεις μεταξύ διασυνοριακών συνεργασιών sve ove akcije koje se preduzimaju u saradnji među gradskim i međudržavnim, u razvojne saradnje, za nas i za naše opštinske ili regionalne krajeve i naše šire područje, periferija, to je jedini put, jednosmernica. Αυτές οι κοινές δράσεις πιστεύουμε, τουλάχιστον έτσι το σκεφτήκαμε με τον Dragan. Ova zajednička saradnja i ove zajedničke akcije o kojima smo razgovarali sa gospodinom Draganom, zajedničke akcije, είναι απάντηση su odgovor στην βία την οικονομική. Ovi naši pokušaj i ovaj naš način koji smo odabrali jeste odgovor globalizaciji. Ο Dragan το κάνει αυτό, έχει παραχωρήσει χώρους εκεί και έρχονται επιχειρήσεις από το εξωτερικό. Otvaranje tržišta i dobre ideje kao što je Τα υλοποιεί αυτά τα πράγματα. Gospodin Dragan uradio da ustupa privrednicima i drugih zemalja prostor kako bi dolazili da ulažu i tako dalje. Η υλοποίηση λοιπόν τέτοιων σχεδίων με τοπικό και διεθνή αντίκτυπο είναι παρακαταθήκη για το μέλλον. To je u stvari najbolje rješenje za budućnost. Και επενδύσεις μεταξύ της Πέλας και της Jagodina. I ulaganja između Pele i Jagodine. Predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma je kao i uvek imao konkretan predlog. Želim da vam se zahvalim na predlogu koji ste dali i vi ste pokrenuli inicijativu za ovaj sastanak. Ja mislim da Grčka nije poslednjih 30 godina nikada nije bila u goroj situaciji ekonomski nego što je u 2013. i 2014. godini. Mi u Srbiji smo navikli na neku ekonomsku krizu već više godina i mogu da vam kažem da to veoma lako podnosimo i uvek nalazimo prava rešenja. Ja imam jedan konkretan predlog za Grčku i za region Pela i za region Pireja, da ta dva regiona sa Srbijom i Jagodinom kao gradom gde je došao najveći broj investitora iz Evrope, da napravimo jednu zajedničku fabriku za preradu voća i povrća i pakovanje voća i povrća. Na taj način bi mnogo lakše pomogli vama. Ne bi se kršila pravila Evropske unije.
I ono što Rusija postala kao informaciju zemljama iz Evropske unije, odnosno uvela sankcije. Αυτό που έβαλε εμπάργο η Ρωσία για τα προϊόντα της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Da to što se do sada vi izvozili u Rusiju, θα μπορούσαμε αυτό που εσείς μέχρι τώρα εξηγάγατε στην dovozimo u Jagodinu u tu novu fabriku, να το φέρνουμε στη Jagodina στο καινούργιο εργοστάσιο, izvršimo preradu, να κάνουμε την pakovanje, να κάνουμε την συσκευασία και kada su u pitanju grčki poljoprivredni proizvodi, όταν είναι ελληνικά. A kada su u pitanju poljoprivrednici iz Srbije, da im damo informaciju već ove godine šta je to što će oni sejati, proizvoditi 2015. godine i da srpske poljoprivredne proizvode i grčke plasiramo ne samo u Rusiju, već i u druge evropske države. Iako su te italijanske fabrike i ti italijanski investitori vidjeli sigurnost i došli u Srbiju, očekujem da to isto uradi i Grčka. Ne da vlada Grčke da pare da se fabrika pravi u Srbiji, odnosno Jagodini, već nekoliko velikih proizvođača, velikih mega marketa koji su nekada izvozili u Rusiju, a mi ćemo kao grad da potražimo jedan deo sredstava od vlade Republike Srbije za tu fabriku i grad će imati jedno određeno učešće, grad Jagodina. Tako da ćemo proširiti tržište za grčke poljoprivredne proizvode, odnosno za voće i povrće. Dosta toga kod vas ima i proizvodi se što nema u Srbiji, ali isto tako da znate da su Srbi poznati u Evropi kao veliki poljoprivredni proizvođači sa kvalitetnim proizvodima. Da napravimo ekonomsku saradnju, da postoji obostrani interes. Cela Srbija dolazi na more u Grčku. 80% od onih koji idu negde na more dolaze u Grčku. Ove godine je manje turista iz Srbije u Grčkoj iz razloga što je elementarna nepogoda zadesila preko 80 gradova u Srbiji, bile su velike poplave. Želim i da se zahvalim Grčkoj na pomoći. Iz dosta gradova je stigla pomoć u Srbiju za one koji su bili ugroženi za vreme poplave. Mi smo uvijek bili povezani da pomažemo jedni drugima. I šta je sada problem u ovom trenutku? Ako Grčka ne nađe izlaz da plasira svoje proizvode, a povećane su poreske stope za privrednike, smanjene su plate, και ανεβήκανε οι φόροι για τους αγρότες, μειωθήκανε οι μισθοί. Onda imate lošu sudbinu i loše vreme dolazi za vas. Τότε έρχονται πολύ δύσκολες στιγμές. Mi vam sada pružamo ruku. Εμείς τώρα σας δίνουμε ένα χέρι. Kada budemo potpisali ovaj sporazum, όταν θα υπογράψουμε αυτό το i želim da vas zamolim συμφωνητικό και θέλω da ovaj sporazum krene u realizaciju. Videli smo da kada je u pitanju visoka politika koja je nametnula Evropska unija i Srbiji i Grčkoj, είδαμε όταν αφορά την υψηλή πολιτική σκηνή και στην Σερβία και στην Ελλάδα, nešto što mi možemo samo da konstatujemo, εμείς το μόνο που μπορούμε να a nismo neko ko odlučuje. Και δεν είμαστε αυτοί που αποφασίζουν.
i dajmo da onim segmentima gde mi odlučujemo ne čekamo da baza Evropske unije koja je i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Italiji, a najviše u Americi, da nam oni ne određuju više šta ćemo da radimo, šta ćemo da spremamo za ručak. Srbija očekuje da će kroz jedno 5-6 godina, ako bude Evropa još uvek postojala, ući u Evropsku uniju. Σε 5-6 χρόνια, ακόμη υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. A do tada želimo da radimo punom snagom. Και μέχρι τότε εμείς θέλουμε να δουλεύουμε με όλες μας τις δυνάμεις. I isto tako želim da pošaljem poruku Evropi. Επίσης θέλω να στείλω ένα μήνυμα στην Ευρώπη. Da ne traži od nas da uvodimo sankcije prijateljima Rusima. Να βάζουμε εμπάργο στους φίλους μας, τους Ρώσους. Rusi su nam prijatelji, a Evropu hoćemo da poštujemo. Γιατί οι Ρώσοι είναι οι φίλοι μας και την Ευρώπη θέλουμε να την σεβόμαστε. I Nemačku, και την Γερμανία, i Ameriku, και την Αμερική, i sve one velike sile και όλες τις μεγάλες koje već godinama odlučuju o sudbini χρόνια πολλά αποφασίζουν για την τύχη građana Srbije. των πολιτών της Σερβίας. I ajte da bude i grčkom i srpskom narodu zadatak da se ne borimo protiv Evrope, ali da tražimo pravo i status naroda koji se nalazi na karti Evrope i da želimo da se poštuje suverenitet i Grčke i Srbije od strane Evrope i sveta kao što mi poštujemo druge države. I da imamo potpunu autonomiju u odlučivanju. Zamolio bih kolegu narodnog poslanika da prvi put, kad mu se stvori prilika u parlamentu Grčke, citira moje reči. Evropo, nemojte više ovako da nam pomažete. Η Ευρώπη, σας παρακαλώ, μη μας βοηθάτε πλέον έτσι. Jer i Grčka je ispunila sve svoje međunarodne obaveze koje imala kao Srbija. Γιατί η Ελλάδα έχει κάνει ό,τι τη ζητήθηκε μέχρι τώρα. Ja sam jedan od prvih boraca u Srbiji. Και εγώ είμαι ένας από τους πρώτους που παλέψανε στη Σερβία. I tada sam imao 3 narodna poslanika u parlamentu. Και τότε είχα μόνο 3 βουλευτές. Kada sam rekao patriotizam se ne sipa u traktor. Ότι ο πατριωτισμός δεν φορτώνεται στο τραχτέρ. A ne sipa se ni Evropa u traktor. Αλλά ούτε η Ευρώπη. U traktor se sipa nafta. Στο τραχτέρ μέσα βάζουμε το πετρέλαιο. Omogućite nam da radimo i da živimo od svog rada. Επιτρέψτε μας να δουλέψουμε και να ζούμε από Kao τη što δουλειά to μας. vi u Evropi, čije Όπως su και εσείς στην zemlje Ευρώπη. najrazvijenije Οι αναπτυγμένες χώρες. radite. Poslanik u grčkom parlamentu Zazić Jorganes je rekao da treba menjati politiku koju vodi Evropska unija. Gospodine predsjedniče, gospodo iz Jagodine i Srbije, hoću da vam uputim dobrodošlicu u Grčku. Čuo sam sa pažljivo ono što ste do sada rekli. Između ove dve države, Srbije i Grčke, postoje prijateljski odnosi mnogo jaki i stari i od davnina su. Evropa ne može da ima, da bude bez greške. Zato i mora svi mi u Evropi da pokušamo da ispravimo politiku. Želim da vam uputim sve čestitke za ovaj vaš program koji ste odabrali. I Pela, a i oblast Jagodine, centralne Srbije, imaju mnogo više toga da dobiju. Imaju mnogo toga da dobiju iz ovakve saradnje. Ovo je velika šansa za Edesu i Jagodinu, istakao je gradonačelnik prestonice Pele Ionu Dimitrios. Ovo je jedna velika šansa ovo je jedna velika šansa i jedinstvena za naš grad Edesu
za našu periferiju i generalno za celu Grčku. Ovu šansu mislim da ne treba da izgubimo. Treba da je iskoristimo u obostranom interesu. Ovo je jedan veliki dan za naš grad. I da napravi da ova saradnja bude i izlaz iz ove krize. Φυσικά η τοποθέτηση του κ. Γκόραν ήταν και μια σημαντική πολιτική τοποθέτηση. Naravno da je izjava gospodina Dragana Palme bila jedna vrlo bitna za nas izjava i trebaju takvi glasovi za da pokažu da naše zemlje kao naše imaju i glas, imaju i hrabrost i da budu prvi u Evropi. Podršku aktivnostima Jagodine pružila je naša ambasada u Grčkoj. Prisutan je bio generalni konzul Srbije u Solunu Siniša Pavić. Današnje potpisivanje ovoga protokola predstavlja još jedan dokaz toga da aktivnosti grada Jagodine i Pomorskog regiona u prethodnim godinama, čemu smo bili svedoci kao predstavnici ambasade i predstavnici konzulata, Είμαστε και οι μάρτυρες αυτών που συμβαίνουν, που έκανε η πόλη της Ιαγώδινας. Και κάθε χρόνο και περισσότερο διευρύνεται. Διευρύνεται και το επίπεδο συνεργασίας της Ιαγώδινα με το εξωτερικό, αλλά και λειτουργίας μέσα. Με ευχαρίστηση μπορώ να δω ότι η συνεργασία της Πέλλας και της Πιερίας και της Ιαγώδινα među najboljima koje poznajemo na jurisdikcionom području konzulata od granice sa Turskom do u svem oblasti investicija i zajedničkog nastupa na drugim tržištima i εκτός της επένδυσης και της συνεργασίας για να μπούμε σε αγορές στο εξωτερικό και μαζί i drugih oblika zajedničke saradnje και άλλων τρόπων συνεργασίας. Imam jednu malu sugestiju za naše prijatelje iz regiona Pele. Έχω μία μικρή παρένθεση για τους φίλους από την περιφέρεια της Πέλας. Να εκμεταλλευτούν την μεγάλη εμπειρία της πόλης της Ιαγώδινας. U delegaciji grada Jagodine bili su i predstavnici svih odborničkih grupa u Jagodinskom parlamentu. Možemo da kažemo da je ova sada poseta znatno proširena jer je obuhvatila jedan region koji je po veličini među najvećim regionima u celoj Grčkoj i koji se bavi poljoprivrednom proizvodnjom jednim delom, a drugim delom turizmom. Tako da mislim da su to jedni preduslovi koji su omogućili gradu Jagodini i celom regionu Pela i gradu Edesa sa kojim smo upravo i potpisali taj sporazum, da jednu saradnju pre svega iz oblasti poljoprivrede. Poznato je da Srbija kao država očekuje od poljoprivrede jednu veliku razvojnu šansu i u smislu zapošljavanja velikog broja ljudi u tom sektoru, a isto tako i jedan profit, jer je poznato da je poljoprivreda svude u Evropi postala jedna od najvećanijih profitabilnih grana. Tako da poljoprivrednici koji su bili sa nama u delegaciji su imali priliku da vide jedan novi način proizvodnje koji se koristi u Evropskoj uniji i kad je reč o stočarstvu, kad je reč o povrtarstvu, tako da mislim da je ova naša delegacija bila višestruko uspešna. S jedne strane stvoreni su preduslovi za jednu privrednu saradnju između grada Jagodine i regiona Pela u Grčkoj, a s druge strane i poljoprivredni proizvođači su mogli da steknu nove iskustva i nova znanja. Pa evo danas se završilo potpisivanje ovog protokola kome smo mi prisustvovali. Vidite kakva je poruka ispao iza mene.
Pa šta da vam kažem, u današnje vreme, u sferi ove globalne vladavine kapitala, koji mi nažalost ne raspolažemo u ovom trenutku, veoma često se dešava da regioni ostanu po strani, da doživljavaju veoma lošu sudbinu i upravo iz razloga da bi to izbegli, ako ne postoji volja da se sami bore i organizuju sa zemljama na koje su geografski upućeni, pre svega kao što je Srbija u odnosu sa Grčkom, može veoma loše da prođe. Zato se upravo Jagodina bori. Ovaj sporazum upravo potpisan između Jagodine i regiona Pela i region koji je jedan od najjačih poljoprivrednih regiona u Grčkoj, također region koji ima odlične turističke potencijale. Ovaj sporazum znači pruža velike mogućnosti za razvoj kako privredne, tako i turističke, naravno i kulturne, sportske, svake druge razmene, ali pre svega akcent je stavio na privrednu i turističku saradnju koja bi bila od obostrane koristi, kako koristi za Edesu i oblast Prijerija, tako i za oblast odnosno za grad Jagodinu i za Pomoravski region. Produbili smo saradnju sa još jednom regijom Centralne Makedonije, region Pela, i potpisali smo danas možda nešto što će istorijski promeniti saradnju Srbije i Grčke. To je protokolarni sporazum o intenzivnoj ekonomskoj saradnji, naročito u oblasti poljoprivrede. Mislim da je to uvek dobro u bratskim zemljama kakvi smo mi i Grčka, kada se te tradicionalno dobre veze stave u svrhu politike i ekonomije, i nadam se da će grupa od 250 poljoprivrednika koja je s nama imala prilike da vidi kako to u razvijenim zemljama Evropske unije njihove kolege sa istim brojem hektara imaju bolje prinose. Mi kao grad se uvek trudimo da svaka naša poseta bude edukativna za neku populacionu grupu kojem se obraćamo, tako da evo vraćamo poljoprivrednike u Srbiju sa još saznanja o modernoj poljoprivrednoj proizvodnji. Potpisivanjem ovog, mogu reći, finalnog dokumenta naše posete, znači protokola o saradnji sa regijom Pela i gradom Edesa, mi završavamo jednu zaista uspešnu posetu Grčkoj, najuspešniju čini mi se do sada, jer se otvaraju široke mogućnosti saradnje sa ovim regionom koji je izuzetno razvijen u kontekstu pre svega poljoprivredne proizvodnje, izvoza poljoprivrednih proizvoda, odnosno zajedničkog nastupa na stranim tržištima, izgradnjom zajedničkih fabrika za preradu voća i povrća, što je, mislim, realno da se u narednom periodu ostvari. Naravno, ovaj protokol je i platforma za saradnju na drugim poljima. Oblast Pela je jedna od poljoprivredno najrazvijenih u Grčkoj i godišnje izvozi voće u vrednosti od pola milijarda evra. Grad Jagodina dobio je još jednog velikog prijatelja i partnera u Evropskoj uniji.